svakom slučaju, šta da kažem, prvogradska utakmica prava, prvo bi se čestitao protivniku na fer i korektoj igri, takođe bih čestitao i mojim igračima, znači svaka čast, ušli smo, lepu utakmicu otvorili, ušli smo sa 150%, kao što znate, cilj nam je opstanak u ligi, tako da svaka čast i momcima, lepo smo nas prihvatili, pošto smo novi u timu, tako da sve ide u najboljem toku. Samo da nastavimo ovako, sa dobrim trenzima i sa ovakvom igrom, nema brige.